Ribar i njegova žena. Nekada je živeo ribar sa ženom u kolibi pored mora. Očekujete da vam pričam o tome koliko su srećni zajedno? Pa, bili su. Nekada. I mnogo su se voleli. Ali bili su veoma siromašni. Ribar nije bio pohlepan. Sve što je imao mu je bilo dovoljno. Ali je znao da njegovoj ženi nije. I više od svega je želeo da ona bude srećna. Želeo je i da on i njegova žena opet budu u ljubavi. Ali je sada imao samo uspomene. I tako je on provodio vreme pecajući i maštajući o srećnijim vremenima. Ali je uvek mislio na to da ima više nego mnogi ljudi. Ipak imao je svoju ženu, svoju malu kolibu. A najviše od svega je mirno prihvatao svoju situaciju. Iako je ovo njegov život, rekao je sebi da će napraviti od njega najbolje što može. Ali onda se jednog dana dogodilo nešto neočekivano. Molim te, nemoj da me pojedeš. Ko je to rekao? Ja. Ti govoriš? Kako je to moguće? Ja nisam obična riba. Ja sam začarani princ. Veštica je bacila čini na mene. Molim te, pusti me da živim. Ribar je razmišljao o ovome. Ako se vrati kući bez hrane, njegova žena neće biti zadovoljna. A znamo da on samo želi da njegova žena bude srećna. U redu. Zato što si posebna riba, pustit ću te da živiš. I onda je otišao kući i ispričao svojoj ženi šta se dogodilo. Riba koja govori? Ali ako je to bio začarani princ, trebalo je nešto da tražiš, da ispuniš želju. Sada je kasno, otplivala je. Vrati se tamo, uhvati ga i traži mu. Šta da tražim? Hranu? Ova koliba je stara i uskoro će da se sruši. Traži novu kolibu. Sigurno će nam ispuniti želju zato što si ga oslobodio. Ribar nije bio siguran da će ikada više vidjeti ribu, ali nije želeo da uznemirava svoju ženu, pa se vratio da peca. I tako je čekao. I čekao. I baš kad je hteo da odustane i da se vrati kući, Opet ti? rekla je riba. Mislio sam da si me oslobodio. Jesam, ali moja žena je rekla da, pošto si ti začarani princ, da treba da tražim da mi ispuni želju. O, pa dobro. Šta bi želeo? Ribar je razmišljao, pa je onda rekao. Želim da moja žena bude srećna. Ako bi joj dao novu kolibu u kojoj bismo živeli, mislim da bi tada bila srećna. U redu. Idi kući. Ispunjeno je. Rekla je riba. Ribar joj je zahvalio, pustio je u more i vratio se kući. Zar ovo nije lepo? Ovo je sasvim dovoljno. Možemo da živimo veoma lepo. I jesu živeli. Neko vreme. Verujem da sada očekujete da vam kažem da su živeli srećno do kraja života. Voleo bih da mogu. Mužu, razmišljala sam. Kada si tražio ribi kolibu, u stvari je trebalo da mu tražiš vilu ili palatu. Ali ti si mi rekla da tražim kolibu. I to ona mi je dala. Zar nisi srećna? I suviše je mala. Koliba je savršena. Treba da budemo zadovoljni. Imamo dovoljno. Koliba je lepa. Zašto nije zahvalna?
I te večeri, baš pred zalazak sunca. O, ne opet. Izvini zbog ovoga, u pitanju je moja žena. Ma šta kažeš? Ona hoće palatu. Rekao si da bi je koliba usrećila? Mislio sam, ali nije. U redu, idi kući, ispunjeno je. I tako se on zahvalio ribi i otišao je kući u svoju palatu. Mužu, dođi da vidiš. Zar nije prelepo? O, da. Živjet ćemo u ovoj lepoj palati i bit ćemo zadovoljni do kraja života. Bar je on tako mislio. Jer je već sledećeg dana. Pogledaj svu ovu zemlju. Možeš li da veruješ da je naša? Mi smo kao kralj i kraljica u ovoj zemlji. U stvari, mi treba da budemo kralj i kraljica. Ali ja ne želim da budem kralj. Ovo je više nego dovoljno za nas. Možda je tebi dovoljno, ali meni nije. Želim da budem kraljica. Da li želiš da me usrećiš? Naravno. Onda znaš šta treba da radiš. I opet je čekao. I čekao. Ozbiljno? Izvini. Šta je sad? O, nemoj da mi kažeš. Izvini, mislio sam da će da bude srećna, ali sad želi da bude kraljica palate i cele zemlje. U redu, idi kući. Ispunjeno je. Osim ako ne želiš još nešto, reci. Rekla je riba sa velikom dozom sarkazma. Ribar je rekao da je to sve, zahvalio se, pustio ribu u more i otišao kući. Ženo, da li si srećna? Razmišljala sam. Bila bih srećnija da sam carica. Verski poglavar! Razmišljala sam. Volela bih da upravljam suncem i mesecom. Ali to je nemoguće. Riba je učinila da je sve ovo moguće. Idi. Ali ženo, samo Bog može da upravlja suncem i mesecom. Onda želim da budem Bog. Ne mogu to da tražim od ribe. Nije u redu. Molim te, ženo, pokušaj da budeš srećna, kao što smo nekad bili. Kada budem upravljala suncem i mesecom, tada ću biti srećna. Ona želi da bude Bog. Pokušao sam sve da joj dam, ali ona i dalje nije srećna. Pokušao si, ribaru. Nisi ti kriv. Ti si dobar i veoma zahvalan. Zbog toga si bliži Bogu više nego što možeš da zamisliš. Ispunjeno je. Gotovo. Idi kući. Tražio si ribi da nam sve uzme, zar ne? Tražio sam da te učini Bogom, ali izgleda da samo Bog može da bude Bog. Zar nije dovoljno što imamo jedno drugo? Ja želim više. Želim muža koji može da me usreći. Ribar je sa tugom gledao kako njegova žena odlazi. Znao je da ona nikada neće naći nekog da je usreći, jer nije srećna sama sa sobom. I nikada neće biti. Ali on je imao ono što se svim novcem na svetu ne može kupiti. Dobrotu i zahvalnost. Vidite, ribar nikada nije tražio ništa za sebe.
već samo za druge. I zato što je bio zahvalan, riba je odlučila da ispuni jednu želju ribaru. Sreću za nekoga ko to zaista zaslužuje.